15, 3. Koji si rekao broj? Pa znaš, rekao sam znao. Ne znam, 147 ili je? Koji je? koji? 148. Nema uvoda ovaj put, jer je u studiju bivši FFC prvak u teškoj kategoriji, aktualni UFC borac koji će debitirati za nešto više od mjesec dana, Darko Stošić Stole, bok Stole. Ćao, dobrodošao u podcast Inkubator. Hvala što si me zvao, dugo se nismo vidjeli. Jebote, od kad? Od zadnjeg FFC-a možda. Pa da, kad je to ne, možda si čak kasnije možda nekad i naletio, jer jesi... Ti si bio, presno se delališ tamo. Da. Krenuo si ovaj podcast i to, tako da nismo se vidjeli dugo. Kako smo se družili puno u FFC-u, čovječe, u godinu i pol dana si odradio 7 mečeva. Pa tako nešto. Toliko niko nije odradio. Pa sad godinu i pol i dve, tako nešto. Da, nešto, da. Prvi ti je bio u Austriji. 6-7 mečeva sam odradio. Hatef Mojl. To je bilo... To je bilo spašavanje nakon runde si. Ovo da ste umirali. Da, pa to je zamjena bila za... A da, trebalo je, neko drugi je trebao biti, da. Kad sam ga vidio na vaganju, kao... Oni, ne znam, oni Egipćani, oni... Princis Perzije. Što vuku ono kamenje, bukvalno ono... Ogroman je bio baš. Ogroman je bio, da. A dobro. A znaš šta, crkva čini mi se na početku... Pa i on si izduo, da. Da, pa nisam ja nešto bio, da. Boga mi... Ja mislim da si ti računao da ćeš lakše to riješiti, jer je onako izgleda malo... Pa nisam, da. Mislim, velike, težake... Nije bilo sve jedno, ali dobro je ispalo na kraju. Dobro je ispalo. E, da ti kažem, evo i Siniša ti je rekao, toliko molbi smo imali da te dovedemo, dofuramo ovdje u podcast i evo ga. Sva sreća pa, da si u Zagrebu. Koliko si već u Zagrebu sad? Kako pa, ti u Zagrebu? Da sam već sigurno 2 mjeseca i bit ću do meča, znači 3. Našao si se tu? Pa super mi je ovdje, da. Blizu mi je. Uvijek mogu da odem do Beograda ako mi nešto treba. Ovdje mi je super ekipa, dobro se trenira. Šta će mi, mislim, bolje, najvažniji su mi ti treninzi, sparinzi i to sve. A to sve imam ovdje. Mislim, osjećam se, pričamo naš jezik, ne moram pričam. Ono, opušteno mi je, kao kući se osjećam, tako da, super. Pričat ćemo naravno o tom sportskom dijelu, ali ono što mi je zanimljivo je da si nekako ispada konstantno vezan za Hrvatsku. Sjećam se i u FFC-u si ponikao, praktički te FFC gurno, onda si s Hambijem radio neko vrijeme, sad sa Stipom Drvišem kod Krok Kapa. Treniraš, čovječe, tu si naš posto Stole, to je to. Stipe me zove Purgiru. Purgir, Stipe. To je to, ništa, to, znaš šta, morat ćeš se samo ženiti još tu, ali da, znam da imaš, ima djevojko, znam, ne, nisam to mislio, nego morat ćeš se kao ženiti tu, kužiš, tu svadbu. Moram da napravimo svadbu ovdje, da. Već smo gledali neku salu ovdje. Jeste, a? Šta nisi? Niste, a? A šta radiš osim što treniraš u Zagrebu? Kako si se snašao u tom? Ništa. Znači, ujutro treniram oko 9-10, posle toga neka užina, spavanje, ručak, opet trening, posle toga večera, spavanje, malo igram neke igrice kući na Xboxu, tako, ništa, svaki dan isto. A znam koliko jedeš, to sam pričao sa Drvišem tu, sjećam se kad si surađivao sa Popivodom, i onda je pričao koliko jedeš, sjećam se, pa čovječe bre, ovaj neće da, ne pojede 3 jaja, on pojede 9 jaja! Ne jedem ja puno, nego nije jedu malo. To je bilo uglavnom, koliko pojedeš jaja, je, takva je neka bila brojka. Pa jedu, kad sam jeo taj jaja, sad nešto ni ne jedem, 10 pojedem. 10 pojedeš, da, sjećam se toga. I Hambi isto rekao, buraz, ovaj jede, šta je ovo, ja mogu pojest, ovaj pojede duplo više od mene. Nego, pa pitiš je koliko jede, kad sam saznal koliko jede pirinča, kilo pirinča jede dnevno čovjek. A lažiš. Kilo? Katastrofa, da. I kilo pirinča i da li 2 kile mesa, tako. Svaki dan? Lud. Po, tako mi kaže, da. A možda laže, pa ko će to pojesti, čovječe, pa je, to moraš. Ludak, totalno. Dobro, okej, okay. Svi znaju, treniraš kod Krok Upa u dvorani, kako ste se uopće skompali ti Krok Up? Znam pa, da, kako je to bilo. Kako je to uopće došlo do toga? Ja kad sam to već FFC radio i to, i nisam imao trenera za MMA, mislim, nemam ni dan danas tamo, da kažem, u Srbiji, u Beogradu, to je baš slabo. I sa Darkom, ovim mojim bivšim menadžerem, sa Zvokom se on čuje i to, kao da vidimo nekog trenera za MMA, da s kim bi mogao da radim, i Zvoko predloži Hambija. I ja sam tu došao kod Hambija, kao da vidimo da ćemo se, znaš, ono, da ćete kliknuti, da prijamo, da, jedan drugom. I tu sam došao na, ne znam, nedelju, 2 dana.
I ništa, ja Hambi smo tu trenirali, međutim nije on nije imao klub ni ništa i opet nisam imao sparing partnera. I on kao daj, kao da pitam ja Mirka, znaš on je super lik, znaš on, kao da možda će nas prihvatiti. I pošaljemo poruku na fejsu, i on kao naravno dođite. I ništa, mi odemo kod njega, meni je to bilo ono, wow, čovječ, čekam ono da izađe iz kuće, ono, dolazi Mirko tu, me je našto bila ono, pojava, ono, ceo život ga gledam kao vrhunskog borca i to. I ništa, mi to odradili neki ono, lagani sparing, to sve upoznali se malo tako, ništa, i to se završilo. I ne znam da sam bio posle toga još jedan, dva puta možda, i ništa, to je to bilo. I posle toga prošlo je to, ja sam čak možda i uzeo pojas u FFC-u. Mislim da jesi, da. Da, da. Jesi se umeđu u Americi borio. Sam radio samo jedan meč taj u Americi. Da. To je tako stajalo. I šalje meni Mirko poruku na fejsu. On se skremao za Ryzen. Ne znam s kim je radio tada. I pita kao frende, gde si, šta si? Kao da li bi došao da mi pomogneš da oko sparinga kao daću ti stan i sve. Pa nemoj se da stvarni tebe, boš lijepo, pazi. Ja sam iznenadio, znaš, ono prijatno, naravno, da, znao me čovjek. Ovaj, mislim, to je meni ono bilo, meni je to najviše i odgovaralo, da, iako nisam mu skinio da sparingom i bilo šta, kamoli sa Mirkom je to bila prilika vrhunska. I ovaj, ništa, tu sam došao u Zagreb, ne znam koliko sam bio tada, možda 2-3 nedelje. Tad sam se ja spremao, ja mislim, čak možda za neki meč. Sigurno jesam. I ništa. Mislim da si se tad spremao za Bugarina, za Harijeva, možda, u Grčku. Pa čak sam se, ja mislim, i prije toga. Aha, i prije toga. Da. Ove, i ništa, došao sam taj put, posle toga sam bukvalno smo se nekako našli i ostali u kontaktu i posle toga sam svaki put tu dolazio. Kasnije sam sa Stipom isto ostvario dobar kontakt. On mi je počeo da mi bude u uglu i eto, sve su pukulno eto spontano, a sve su prisporno. Ja, stvarno, kad sad pobroji čovjek ekipu koju imate gore, super, ja mislim da su to najjači teškači u Evropi, bez pa ikakve nema, da. Konkurencije. Kad pogledaš Krokap, Iši, Saša Milinković, Stipe Delija i ti, kad pogledaš takvi, stvarno nema, nema u Evropi. Plus uvijek tu dođe neko iz Rvanja i uvijek tu bude još neko, tako da... Kakva je atmosfera, kak je radio gore? Super, uvijek raspoloženo, uvijek komedija. Komedija, da. Sad nema Mirka zbog povrede, valjda će se što prvo porojiti. Ko sad kralju u dvorani kad nema Mirka? Pa Stipe tu. Stipe, aj, bio mi je tu, znaš kako je bio odličan, ne znam jesi gledao. Gledao sam. Znaš da bio odličan, zapričali smo se tu do pola noći i bilo je stvarno... Morali ste Guinnessov rekordu. Da, u dužini pričanja. U dužini emisije, da. I rekao mi je da će mi pričati ovako izvan kamere o Išiju i da će ga dofurat tu, će ga Iši je komedija. Pa Iši je to standard. Standard. Prošao je sve faze tih inicijacije. Plakarenja, da. Tako da je sad je svoj na svome. Što on uzeo državljanstvo, tu je sad. I Delija je gore, kak je s njim radi? Pitam te zato što je... Mislim da je Maro Perak prije jedno pol godine kad su radili onu priredbu, rekao je sad će 160 Delija, meni je čudno bilo, da. Ma jo, ako je... To nije bilo. Što na silu da pokušavao, mislim ja sam tad već, kad me to pitao, ja sam već tad znao da će biti u UFC-u, ja i znao sam da će Delija biti u Rizinu, čak ja i Delija smo bili... A i trenirate zajedno, da. Poživjeli smo zajedno u stanu. I ne znam, od svih boraca, zašto baš ja i on moramo da radimo. Ja ne znam kome bi to bilo zadovoljstvo, osim tu, na toj regionalnoj sceni. Znači to nije bilo ni blizu za realizaciju? Pa ništa, mislim, ja hoću UFC, Delija hoće, ne znam, Ryzen. Odišli smo na dve različite strane. To. Ja sam otišao iz FFC-a, on je mogao da uđe u FFC i da radi za taj pojas. Ja ne mislim imao ništa protiv, ja svakako sam nastavio dalje. Tako da to je to. Ja se sad spuštam u polu tešku. To je to, nema šta. S kim ti je najteže gore raditi? Od koga imaš, evo zapravo ovako pitanje, što misliš od koga imaš najviše koristi gore? Pa od svih imam. Od svih? Stvarno. Znači, ne znam, od Mirka naravno, stand-up i sve, i taj pritisak i taj osjet, naravno može jako da udari,
to je ono što mi treba da osetim udarac, koliko puta sam bio, da kažem, u knockdown, uzdrman, u sparingu i preživljavam, to će mi se sve dešavati u meču, a redko to, da kažem, neko može to da mi napravi. Onda iši, kad krene parter, do rvanje i to tu mi isto ono, zlostavlja, to isto mi isto... Zlostavlja, čekaj, to sam čuo da vas sve zlostavlja, da je stvarno... Partel, da, stvarno, da. Stvarno je kvalitetna. Da. Yeah. Strašno. Dele je dugačak. E, s Delijom nisam radio još. A, niste još, da. On će doći, doći će jednu nedelju, sad, kad bude bio sparing, doći on, jednu nedelju on, jednu Saša Milikovic. Stvarno dobra ekipa, odlična. Pa kad sad čovjek pogleda, sjećam se, evo recimo to u odnosu na prije dvije godine, mislim da si se tad spremao, ja sam te čak vodio, kad si bio s Hambijem na jedan sparing, tad je bio i pričali smo malo prije o tome, ja, i Brestovac, i Plazibat, i Čikotić, tad si morao sa kickboksačima sparirati. Uvijek sam išao, ja nikad, bukvalno u Srbiji, ja nikad nisam radio MMA sparing, osim kada je bilo akademija, kada su bili Gagi i Rođa, pa smo tu radili MMA. A bukvalno za sve ove mečeve u FFC-u sam se spremao, samo sam išao na kickboks, pa posebno nešto na džižicu i to nisu neki, ne znam kakvi vrhunski, da kažem, borci ni u džižici ni u kickboksu. Sve, ja odem tamo, radim 3 minuta rundu, znaš, oni rade svoj trening, ja pratim njih i tu ono, imam jednog momka s kim mogu da radim i to je to. I onda dođem tu kod Mirka koliko mogu, 2-3 nedelje. To mi u principu najviše znači, najviše da se razlika videla i tačno se video taj napredak. Znači u Lincu sam se spremao u Beogradu, u Zagrebu protiv Staringa sam se spremao, mislim spremao, bio sam 3 nedelje, viš koliko mi je to značilo ovdje u Zagrebu. Da, bio pa si puno bolje, znači, razlika je bilo. Ta dva meča su, znači samo pogledajte jedan i drugi i vidjet ćete koja je to razlika u svemu. S tim da sam ja... U taktici, u kondiciji, svemu. Ja sam prvi meč glatko bodao za tebe i znaš da se, da, ali Staring se bunio, tad sam još bio, praktički sam vodio organizaciju suđenja u FFC-u i onda smo išli toliko daleko, mislim da ti to čak i znaš, poslao sam snimku Herb Dinu i Herb Din je bodovao sve tri runde i tri put je gledao meč i sve tri runde bodovao za tebe. A Staring, i poslao sam onda to Staringu jer se on bunio. I nije imao tu šta reći, ali smo ipak organizirali revanš, tu pa, si bio puno bolje. Po meni, nema veze. Ja, pa dobro, on je gledao, on je držao tu, pojas i... Nisam ja tu došao kao da ukradem pojas i da pobegnem da me više niko ne vidi. Tu sam, ako ima nekih nejasnoća, rešit ćemo. Aj gle, on je bio dugo prvak, stvarno je legenda evropske scene i mislim da ti je to čak i dobro došlo. Jeste, da. I to za iskustvo. To mi je bukvalno... I bolje po mene ispalo što se desilo, jer sam dokazao da kažem neki način. Da mogu i da ga pobedim ono, na još bolji način nego što sam to uradio u prvom meču. Ljudi ne znaju da si ti zapravo džudaš originalno. I sad, bilo je prošli put za Stipu Drviša par pitanja vezano za tvoj parter, koliko je manjka, onda je Stipe rekao, gledajte ljudi, on je originalno džudaš, znači on je najbolji na parteru, samo si iz gornje pozicije, još trebaš raditi iz donje pozicije. Pa, kako si uopće krenuo u čitavu tu priču iz džuda, došao u MMA? Pa ja sam ti iz jednog malog sela u Vojvodini, Lačarak. Nekih, a ti si iz Vojvodine, nemoj zezar. To je nekih 12.000, da kažem, stanovnika u tom selu. I ništa. Tu je bio judo klub, taj lokalni. Taj trener iz drugog kluba. Čuo je da ima neki klinac tu u selu. Uvijek sam bio onako napredniji na svoje generacije, jači. I došao je, njemu bilo teško, došao je kući kod mene. Da je potraži, da vidi da li bi trenirao. Ništa. Ja sam tu bio kao klinac, imao sam, ne znam, 6-7 godina. Tad mi kući nisu bili ni mama ni tata, ništa me je pitao da li bi ja došao na trening. Ja rekao konačno podoći ću, otko znam. I tako sam i krenuo. Krenuo sam na te trening. Za prvi godinu dana sam bio neozbiljan, što sam imao 6-7 godina. Neozbiljan, idem na trening, pa ne idem, pa mi se ide, pa mi se ne ide. I onda kad mi je to ušlo u krv... Čekaj, tako mlad si krenuo? Pa sa 7 godina. I onda to kad mi je ušlo u krv, bukvalno sam zaređao, narednih 13 godina sam bio 8 puta prvog države, prvog države u sambu, prvog Balkana, vice šampion Balkana. Onda kad sam napunio 15 godina, mislim, više nisam, ili je bilo da idem u policiju, pošto su tu iz džuda svi išli u policiju, pogotovo taj moj trener je bio komandir policije saobraćajne. I
I bukvalno to je bilo ono princip, kad završiš osnovnu školu, ideš u Kamenicu, to je škola za, za policiju i to je to. Međutim, kad sam ja završio osnovnu školu, kad sam trebao da idem, da idem veću, ukinuli su tu policijsku školu. I šta ću, gde ću, ajde, judo klub Crvena zvezda, oni, se oni su se zainteresovali za mene. I ajde tamo da upišem, da upišem školu, srednju, oni će mi platiti, bio sam u internatu tamo, tom, mm-hmm. za, za srednju školu. Ništa, tako otišao tamo kao pao s Marsa, 15 godina sam, ono, u Beogradu, ono, ne znam, gubio sam na svakom ćošku, bukvalno. U internatu, tom, taj internat je ono, kao zatvor. Horor. Horor film. Horor nas, film. Nas osam u sobi od, ne znam, ono, aj, kao zatvorska ćelija, imaš i kamere, rešetke na prozorima. Nemoj zezo. Dole menzu, moraš da se odjavljuješ kako god negde ideš, pošto se dom zatvara u 8, 9 uveče, u 10 je spavanje, gasi se svetla, moraš uvijek, ja sam uvijek imao problem, mislim, znali su oni da ja treniram, ali sam uvijek imao problem, ovo nikad nisam pričao, ovo ti je ekskluziva. Ajde, ću. Uvijek sam imao problem, ja odem na trening, treninzi su, ne znam, budu 8 uveče, ja se vratim, ne znam, oko 9-10, nekad i oni, znaš, ostalo prave se neki roštilj, neko druženje, nešto, postanem do 11-12, znači to je horor, znaš, moraš da zoveš tamo tog dežurnog, moraš da se javljaš, to je, imali su, kako se to kaže, te, kao razredne neke mm-hmm. starešine, tako yes. je bilo i tamo, da. Moraš da se javljaš, moraš da se odjavljuješ, da se prijavljuješ, no to je katastrofa. I tu sam bio, u internatu sam bio 3-4 godine. Ove, i kad sam trebao da završim... Kad sam Či već... pune 3 godine si tamo izdržao, da, svaka da. Čast. Pa si ispizdio, čovječ. Ma odlepio sam. Ovo ti je kao u zatvoru, znači ti tamo dođeš, to ti je... Ne znam, imaš i muške, a imaš i ove što imaju jedan sprat ženski, ženski sprat, jedan, dan, jedan sprat muški, ali ti ne smiješ da priviriš gore na, na ženski. Čekaj, ženski. Znači, daju ti ono, imaš cijelu jednu sandvič u sredini ženske, ali ne smiješ ni presmrditi. I ovaj... Aj, jebote. I tu ti isto ekipa, znači ono, tu imaš te ekipice i sad oni tebe provjeravaju. Ono, znaš, koliko čačka, mogu daleko da, iš, da. Koliko mogu daleko da idu, pa ajde s ovim da se rveš, pa ajde s ovim... Ko zatvor, ja ono uveče radim, ne znam, uvatim, poradimo, ne znam, propadanja, uradimo, ne znam, 100, 200, 300 propadanja, sklekova. To je bio haos, znači, bukvalno zatvor. I, ovaj, mama, ja ono, prvi par nedelja sam kukao, hoću kući, razumeš, ono, mama kaže, kako je kući, ne mogu svaki vikend da ti plaćam karte da dolaziš. Tako da nisam mogao ni kući da idem. I šta ću, ono, morao sam se navići na sve to. To je, i kad, već kada je to prolazilo, kad sam završavao srednju školu, ja sam već imao dobre rezultate, bio sam prvak države za juniore, za mlađe seniore i trebao sam da idem na evropsko, na svetsko i sve to. I sad ono, znaš, nikakve stipendije, ništa, mama mi šalja ono koliko može i sad završavam školu, gde ću? Znači moram stan da obezbedim to ako ću da budem, moram neki posao ako nemam stipendiju. I sad ja sam nonstop kukao, žalio se njima tamo, stvarno sam... Znači, imao sam super rezultate, te godine sam stvarno imao super rezultate, trebao sam jedan na svjetsko, na evropsko, na balkansko, znači, pošto sam već, kad si prvog države, ideš na ta takmičenja, mm-hmm. ja vidim, znači, ono, nikakve stipendije, ničega. Na kraju oni meni daju, iskukaj me, da li je moja mama zvala njih, kao dajte mu neku stipendiju, znači, ja više nemam odakle da mu dajem. Ove, i oni mi daju neku bednu stipendiju, da li 10.000 dinara, to ti je ni 100 evra. Pa kako ćeš s tim? Pa nikako. I to mi daju, daju mi, lupam, 20 evra, pa 50, pa 10, ono što kao prosjeku, da. I ja vidim da to niko ne vodi, ne vodi. Mislim, ja sam bio mlad, sad sam imao 18 godina, ali ja sam već znao šta moram i kakva je situacija. Znači, mogu da imam 15 godina, ali ako znam, ne, znači ne mogu da živim od vazduha, ako moram da radim, nebitno da imam 15 ili 20. A zamisli koliko je to pogrešno, tako oni praktički odgajaju ljude koji postaju problem u društvu, oni tebe odgajaju kao vrhunskog borca i onda ti ne daju ništa i ti se, naravno, većina tih ljudi se okrene na kraju kriminalu. Ja kažem, okej, okay, nađite mi, pošto su oni na dobroj poziciji, nađite mi posao. Pa da, nek ti nešto. Oni kažu kao, pa ne možemo ti nađemo posao jer će onda nešto da trpi, a to će biti sport. Mm. Pa, a opet druga šta? Oček će živjeti onda. Onda kao tražim suplemente, oni mi daju šumeće tablete, ono. Bukvalno, dobili su nekih šumećih tableta, toga se sjećam, sad sam se sjetio. Dobili su, ne znam, brdo nekih šumećih tableta, oni su nama davali, znači to, šumeće tablete.
Ona iz Lidla koja stoje na kasi šujiček, magnezija od 2 miligrama, užas. Komedija je. I ništa. Ja već, mene je već došlo do ovde, nisam mogu salu očima da vidim ni trenera, nije me zanimalo ni evropsko, ni svjetsko, ni ništa. Ja samo prestao dolazim na treninge, odlučio sam više neću, ne zanimam više judo. Nikad nisam u životu mislio da ću prestati sa judom. To mi je bilo 20-30 godina treniraš nešto, to ti je ono doživotno. Volio si to. Da. I ovaj, ja više meni to dovede i ništa. Ja prestao dolazim na treninge, oni me zove, ćeš da treniraš, ja rekao neću, ovo će ispisnicu, oni ćete mi daju ispisnicu, ja rekao dobro, i ako više nikad neću da treniram, ne trebam ispisnica. I ovaj, mi se tu malo i zakačili, ali bio sam u pravu 100%, samo ja mislim da oni u tom trenutku nisu shvatili moju situaciju, jer nije im to bilo... prioritet, naš, da. Pa ne, nego nisu shvatili da dolazim iz našeg siromašnog mesta i siromašne porodice, jednostavno da mi treba to, znaš, ne mogu da funkcionišem ako... Kužim ako ti je egzistencija ugrožena, da je. Pa, nemam kako. I ovaj, ništa, i to sam prestao. Tako se to sve završilo. Posle toga, jedan tu prijatelj iz Pazove koji ima tamo sekciju isto jednu, ima je dan danas, on je privatnik, ima tu svoju halu, salu, ovaj, to sve. Kaže meni kao šteta što si prestao da treniraš, hajde dođi kod mene, ja ću ti platiti stan. Ne znam, ići ćeš na sve A turnire, jer to ti kao, ne znam, u tenisu ili ne znam, imaš te A turnire i ti ako ne ideš na te A turnire, ti ne napreduješ, znači moraš non stop svaki vikend, a svaki vikend su turniri, ne znam, ono, po celoj Evropi i svetu i to ti moraš non stop da ideš i da se takmičeš sa tim ljudima, jer sa tim takmičenama ćeš biti kasnije i na tom svetskom, i na evropskom, i na balkanskom, međutim, a to košta. I on je kao rekao, kad sam bio tu u Zvezdi, išao sam na jedan A turnir, tu neko u Austriji, znači, i to je bilo za celu karijeru. Više sam išao na te turnire kad sam bio u selu, nego kad sam bio u Beogradu. I ništa. On kaže, dođi, ja ću ti to sve plaćati. Ja rekao, važi. Ja rekao, ajde, pokušat ću. Ja otišao tamo kod njega. Našao me neki sustančić. Doduše nenamešten, pa sam spavao došeko na mesec dana. Kauza, znači katastrofa, niti televizora, niti ono, ništa. Opet si odljepio, a? A ništa, ja tako treniram. Jebate, koji si život ima, čovječ. Tebo stan je bio 100 eura, koštao neki gazda, znači ono, svakog prvog mora i da se daju pare, a ne zavisi od mene, znači taj čovjek meni plaća, a on se ne javlja. I nema čovjek, znači ono ga zove za stan, njega nema. Dobro, ja treniram. I tad budem, tad sam bio visešan bio Balkana. Ja se vratio nekako, krenuo da treniram to sve i budem ja nekako vice šampion Balkana. I opet nisam išao ni na turnir. Vidim, ovo se ne javlja, nema ništa. A to je bilo jedno mjesto pored Beograda. Ja vidim da nije od ovoga, nema ništa. Ništa, ja vidim nekako da se dokopam ja do Beograda, znači mi tu neki stan. Još on me je rekao kao, ja ću ti plaćati taj stan i to sve, ja rekao važi. Me je bilo samo bitno da odem za Beograd, pa tamo ću se snaći. I odim za Beograd, doduše našao mi je taj jedan posao, tako sam i krenuo da radim. Čekaj, tad si uglavnom bio u besparici, pa da, bez ičega. Pa našao mi je taj posao za obezbeđenje. Obezbeđenje sam radio 8 godina, 7-8 godina. A sam radio tu nešto jedan dan, dva dana, to je bilo, to ti je 25-50 eura nedeljno. I ja dođem u Beograd, taj stan, sva sreća taj drugar mi je izdavao stan. I sad ovaj što rekao će mi plaćati, ne javio se. Nema njega, nisi ni javio. Vidim ja tu, će vam morati sam da plaćam. I nekako sam ja radio. Tad sam prestao da treniram, ništa nisam trenirao. Još nisam ni krenuo u MMA, ni ništa. I ništa tako, ja sam nekako to radio. Malo, ovaj mi sačeka za stan. Ono, nekako smo se, dobar imam bio dečko. Pa mi je uvijek izlazio susret. Nekad imam tu dođe, pošto je studirao, pa budemo zajedno. Nekako smo se krpili i to. I krenem ti ja u tu jednu teretanu, kod tog, mislim, sadašnjeg drugara, kod Ače. Krenem ti ja u tu teretanu, a on zaluđenik za MMA. Ja nisam do tada ni znao šta MMA. Nisi uopće pratio? Moj ovo, pa ne pratim ni sad. I on meni stalno priča, ma ti bio super za MMA. I u meni naš priča o onim borcima, nosi onaj Hayabusa šorca, oni su samo pojma šta je Hayabusa, da li nosi Saint Pierre, nosi to, ne znam, i tako mi,
I s ome ja počnem da gledam, to tada je bila ta Tesla se organizovala. Mm-hmm. I to je bio dobar turnir, to vrijeme je bio put ka vatrenom ringu, tada kada je Veličković se takmičio. Sjećam se toga, da. Tamo je on i pobjedio, da. I ove, mi to gledamo i sidi se to, meni to. I mi kao, ajde, kao, ja imam kao sparing, gledamo. Tad nisi, do tad nisi uopće ništa stojke radio? Ne, uvijek sam ja nešto volio da se, da trenira. Ti si se tukao sa strane, ali tako si naučio nešto? Pa uvijek sam volio, taj nekog udaranje, boks, kickboks i to. I uvijek sam volio da radim ono čega sam se plašio. Znači, to je valjda razlika među ono, kukavici i hrabrog. Jer uvijek sam volio, ako se ja plašim toga, ja moram sebi da, moram sebe nekako da ubedim, da prevaziđem to. Znači, ja, ako se bojim da primim udarac u glavu, ja ću te pustiti da mi udariš u glavu, znači da bi se ja navikao na to, da bi prebrodio to. I tako sam ja to krenuo. I ništa, i tada je rođe i Gagi su bili sinonim za MMA u Srbiji. Znači, ko spomene, Gagi rođe. I kaže meni ovaj drugar, koji, pa idem ima drugara, mogu da nađem rođen broj, da ga pozovemo da odeš na jedan trening, da vidi kakav si i to, ali moramo da treniramo se spremiš, znaš, kada ne odeš na taj trening da se spremiraš. Čekaj, spremao si se za probu kod Gagi, Isuse, koja priča je, evo. I ništa, mi tamo trenirali kod njega u teretani, spremali se, i nađe mi rođen broj, zovem mi rođu, a tada je baš bilo, bukvalno dva vikenda, posle toga je bila Tesla, da na finale, to puta kada trebam ringu i to. I ovo, taj je bio CDS, mislim i sad, ali tada je baš bio jak. Mm-hmm. I zovem mi rođu, kaže rođu, znaš, dođite na trening i to sve, i odem tamo na trening, i odradim ti ja tu taj trening i to sve, sa njima tamo. Ali to je već bila konfuzija, oni su se spremali za mečeve, nisu me shvatili, oni ozbiljno. Ja pitam rođu koliko može se zaradi od MMA, kaže on 200 eura po meču. Ja rekao dobro i to je tako ostalo. I ja sam gledao tu Teslu i to sve. Ne bi ja ni otišao, nego moj drugar zvao, kao uzeo sam i tebi kartu, ajde dođi da gledaš, ja dođem. Odgledam ti ja to, vidim ja, rekao pa ja ovo mogu mnogo bolje nego vi što radi. Znaš, i to je prošlo, ali nisam imao nikako, nisam mogao da nađem početak, odakle da krenem, znaš, nisam imao pravi nisam kontakt. Klub, da. Ba nisam imao kontakt, ono, ne znam odakle da krenem, znaš, i a te ja sam da radim tu Teslu, i sad nisam ja mogao, ja sam otišao da tamo na trening, ja sam rekao rođi odmah, ja hoću da radim Teslu, jer to mi je bilo, Tesla mi je bila vrh, znači ja sam morao da radim taj turnir. I on kaže kao još je rano, ona javi se ti tamo posle nove, tad je bila i nova godina, da, javi se ti posle nove godine, ovo ono. I to je tako ostalo i ništa. Ja sam ti radio već uveliko na vratima. I sad, znao sam tog dečka, drugara mog, koji je bio glavni sponsor Tesla, a dolazio je stalno u klub. Ja sad razmišljam, ako da li njega pitam, njega ću, ako ja da pitam, da ja radim Tesla, on može mi ubaciti 100% preko, on je glavni sponsor. Tad si čito vrijeme trenirao u teretani? Da. Solo, sa tim friendom? Da. I htio si raditi profesionalni meč, tako? Pa mislim tako, ja, pa spremali bi se, mislim, da, ti znam, u tom trenutku si ludi, znaš, spremio bi se nekako. Znaš, ideš volom kroz ić, čovječe. Spremio bi se nekako. Pa da. I pomoću štapa i kanapa kao uvijek. I ništa, ja sad letim tog u klubu, tog drugara, i ja ga pitam, Rekao, možeš ti mene ubaciš na Teslovu da radim? Rekao, volio bi da radim i to, znaš, zanima me, hoću da krenem, evo maj, to da treniram. Kaže on, kao mogu, ajde javi mi se, ne znam, za 2, 3, 4 mjeseca, svako nešto je bilo. Ja rekao, dobro. I prošlo je to stvarno toliko već, i meni to stane, rekao, da ga zovem, ako da ga ne zovem, rekao, aj pozvat ću ga šta nema košta. Ja ga pozovem i on kaže, ajde zovem te sad brzo, sad ću te zovem Gagi i rođu, da im kad imaju trening, idemo zajedno. I on njih pozove, imaju trening tad i tad, dođite. Kaže on, kupim te tad i tad, idemo na trening. Eko važi. Mi odemo tamo na trening, već kad sam otišao preko njega, znaš, neko, valjda da, drugačije. Da, drugačije. I ništa, on mi još je tamo, ja sam bio jasan, znači ja hoću da radim Teslu i to je to. I oni kažu, važi, može, ja krenem tu da treniram. Meni se to svidjelo, to je bila akademija. Meni se to svidjelo, znači, čekao sam svaki trening, ja sam čekao da idem na trening. Gagi je, pogotovo Gagi je ko Mirko, ono, komedijaš, non stop neke smicalice, vicevi, mnogo naš. Je simpatičan, da, mnogo, ono, duhovit, svi ga vole.
Oni rođaci su bili na minus i plus, nekako su uvijek bili, rođena ako bio naš ono ozbilja, da, nema kod njega zezanja, a Gagi je, znaš ono, zezda se uvijek i to. I me isto svidjelo, super. I zakaže se Tesla, ja radim meč protiv Željka Sarića, moj prvi meč, a kaže oni, i iskrsne nešto u Novom Sadu, ona bolom protiv nasilja, koje je super i ispalo ovo, a ja imao sam valjda 3-4 mjeseca se spremim za taj meč, pre toga nikad nisam trenirao ima. Iskrsim taj meč, kao, ej super, ispao ovaj materijski meč da odradiš. Radio sam samo jedan materijski meč u životu, to je taj. I da odradiš taj meč taman pred ovaj meč da se testiraš i to. Nekako važi. I ništa mi stalo odemo tamo. To borbu protiv nasilja, trenirao sam možda 2 mjeseca, ne znam. I ništa, trebalo s nekim dečkom, ono, velik dečko, kao ovaj Hunter, samo nije tako izdefinisano velik, ono 1,90 m, ne znam, imao 130 kg, onako. Još sam tu nešto, to je trebalo se raditi sa kacigama, valjda da nemam pojma, on kao, ma kao radit ćemo i bez kacige. On ti je to rekao, a pa da, ovim trenerima, znaš. Kao da. I ako dobro, nisam stavljeni bandaže, nisam samo na oko rukavice. Rođe mi da, tad rukavice, samo se stavljate rukavice, nisam stavljeni bandaže. Ništa mi više, ja ga, bio je TKO, na, prva, druga runda. I ništa, to se završilo, posle toga Tesla. Znači, taj meč na Tesli bukvalno mi bio teži nego... Znači, taj meč mi je bio toliko težak, isto kao i u Lincu. Majke mi, znači prvi meč, 3 runde radimo, znači to je bilo takih preokreta, to je bilo katastrofa. Jel ga ima na YouTube? Ima ga. Ja ga nisam gledao više, zaboravio. Možda sam ga i gledao, sam zaboravio. Znači to je bilo knockdowna i svega, ja sam bio u knockdownu. A klizao se onaj pod dole, znači kako sam telo da ga završim, šta god sam radio i GNP i sve, ja idem na njega, on, znaš, otkližem, nisam mogu da ga dokladim. Zato što podluga nije bila hrapava, nego je bila ona. I izmorio sam se, on mene pogodio tu iza, ja ovako padnem, poustanem, znači ludilo Vasa, ne znam, ovi sinak, ono na kamenu, Vasa se zakladio, fali mu samo moj meč da bi dobio na kladionici. Skače tamo na kamenu, to je šao bio. I ništa, završi se taj meč, ja pobedim tu odlukom sudija, znači oko mi se zatvorilo, ruku sam bio, nisam mogao čašu da uzem, znači oke mi je ruka bila, sam sam se izubio prvi meč, 3 runde, ono, vatreno krštenje, masakr. I ništa, to prođe. Ali te to pokolebalo u glavi? Nije. Pa i bolje što je bilo, što je bio taj primjer, ne znam, da kažem... Težak, da. I poslije sam i bukvalno sam zaređao 3-4 meča, ono sve prva runda. Mm. I ništa. I onda je došao period ono kad nije bilo ni mečeva, ni ničega. I ponudim je taj meč u svojim virim plakatskom u Češkoj. Da, to si mi pričao, da. Rekao si mi uvijek kad smo pričali ono, privatno, si mi rekao to mi je najgora noćna mora bila, samo zato što si, to je jedini meč koji si do sad radio u 9-3, ili da, tako? Da, radio sam 9-3, a ne iskusa, on tada je već imao 10, 11, 12 mečeva, imao pojas tom GFC-u, mm-hmm. tamo Brnu, on je tamo domaći, i kao mi prihvatimo taj meč, nisam imao šta, znači da je šta daš, ono, više nisam mogu, radio sam godišnji jedan meč, Tesla je ono već bila na zalasku, mm-hmm. nije se redovno održavala, nije bilo šta, nema šta. I mi prihvatimo to, spremali smo se kako smo se spremali. Ja skinuo naravno kile 3 mjeseca ranije, došao na vagu 93, sutra sam imao na meču 92. Bukvalno, znaš, nikako vraćanje, ništa, ono, ove sad metode nove i to. Ja otišao tamo, vidim ja koliko je sati, ono, svuda njegovi, ono, billboard je, ono, bukvalno, znaš, ja ga uzdižu tu, vidim da je, znaš, đavo odneo šalu, ono, merenju, ono, posle sutrana vratio isto kilažu, vidi se da neko je, ono, hemi, puca, ništa, dobro. To je prvi meč kad sam posumnjao u sebe, zato sam ga izgubio. Ja izlazim, ono, ništa, izašao sam tamo, kreće meč, i ja sam išao bukvalno se pobijem, pa šta bude. I ja ga, znači, bukvalno sam se pobio i pogodim ga, i on pa čak bude knockdown. I kako je klesno, nekako uvati se za mene, preživi, kako je ustao, tam je tada bio očajan, naravno. Ono, on imao baš dobra leteća kolena, da je pogodio tim kolenom, znači bio me pogodio u rame, ja sam dobro hvatao ta kolena. I uhvatio sam, i kada me udari, bacio sam ga, posle imao znači fleku, bolelo me rame, rekao čega mi je, posle vidim da me znaš, udari u rame, da mi udari u glavu, prošao bi vjerojatno kao i Cyborg. I ja ga bacim, tu nisam ga zadržao, ustanemo gore, ja se razmašem, tu pogodim ga, on se uhvati za mene, preživi. I onda nešto me pogodi, pošto je ono kraka dugačak, neartikulisan, čas je u levom, čas u desnom gardu, čas baci high kick, čas... Znači, najgori su takvi borci, da.
i pogodi na jednom, ja tu ono, već malo me naš, ono, prekine i onda je uvatio seriju i nisam mogao da se oporavim, bio TKO, to sam izgubio, to me ono bolelo, ali sam već sutradan odmah bio već u sali, počeo da treniram. I posle toga opet nije bilo mečeva i onda sam upoznao Darka. Popi vodu. Da. Mm-hmm. Da, on te sjećam, on te gurno u FFC. Da, on me gurno u FFC, a pazi koja, šta ti je sve to život, sudbina, znači, mene, stvarno, kao da me neko ovako vodi, znači, i ne daj mi da pogrešim s tog puta, bukvalno, šta sam sve prošao i šta sam sve izbjegao, kao da neko, imam neku, ono, anđela čuvara koji me vodi tim putem i ne daj mi da skrenem nigde. I hvala mu, ono, na tome, šta god je. I, pazi, ja sam imao ponude za FFC da budem kao zamena. Znači da sam bi vjerojatno tad bio zamjena, vjerojatno bi izgubio po Stipu Bekavca su mi ponudili tad, dva dana pre meč. Ne znam koji to treba s tim da radi. I da sam vjerojatno prihvatio taj meč i izgubio bi, nikad ne bi bio FC možda šampion. A ovako sam, nisam prihvatio taj meč, bio sam strpljiv i eto, na kraju sam bio u toj organizaciji koju sam želeo da radim. Ja sam taj želeo meč da radim, FFC je dobra organizacija, bilo bi mi, tada bi još bio prenos na BDS2 tamo kod nas, vrhunski, to mi je bilo želja da radim. I ništa to odbijemo, da bi kasnije eto, u toj organizaciji postao šampion. I eto, nikad ne znaš šta, na koji strani će te život odneti i zašto je dobro što se to tad nije desilo. I, znaš, ja uvijek kažem kad mi nešto propadne i kad se ne desi, iako sam možda želeo to da mi se desi i čekam to ne znam koliko dugo i bolje što se možda tad nije desilo, na primjer da sa Staringom sam radio meč u Americi tad, ne bi izgubio. Misliš da bi izgubio? Tad nisam bio spreman, ni upola kao, ni u Lincu sam bio isto katastrofa, a u Americi sam bio još gori. Znači... Da, u Americi si dobio ome na početku udarat, high kick, jel tako? To je ome za drmo. Da, i znam da si mi poslije rekao, poslije meča si mi rekao, brate, bio sam uzdrman ozbiljno. High kick, pa neki uppercut, nešto. A uspio si se opraviti, na kraju si ga zaštancao. Da, da, da. I onda čak se on bunio da je pre... Sad ti je to bukvalno... Nikad ne znaš zašto je... Ili kažem, ako se nešto ne desi, ko zna zašto se... Bolje što se nije desilo. Prošli put je tu Drviš rekao jednu zanimljivu stvar, koja u biti, to nije ništa novo. Kaže da bi u borilačkom sportu mogao uspjeti, da doslovce možeš uspjeti jedino ako si bukvalno gladan. To sam ja rekao. Jel misliš da si iz nekakve bogatije obitelji, da nisi imao situaciju kakvu si imao, da te nisu mučili u ovoj akademiji u Beogradu i sve, da ti se nije ovako izdogađalo, jel misliš da bi ikad došao do ovdje i misliš... Ne bi, 100%. Ja i Stipe kao bukvalno smo se dogovorili, jer ja sam u nedavnom intervju isto bukvalno rekao, i to stvarno jeste tako, znači moraš biti gladan, da ne možeš da jedeš bukvalno, jer ja nemam drugu opciju, ja ne razmišljam uopšte o porazu, znači ja ne smem da izgubim, znači ne smem, jer bukvalno moram da, ja ne gledam, znači ako dobijam, ne znam, 1000, 2 ili 20.000, ne znam, ili 10 za poraz, a 20 za pobedu, ja ne gledam uopšte ovaj poraz, znači ja sam već dobio 20, jer mene ovih 10 ne zanima, znači ja ću to već potrošiti na pripreme, znači meni treba ovih 20 i treba mi ta pobeda. Ja nemam drugog izbora, ja moram to da pobedim. I meni isto drugar jednom kaže, to jest ovaj trener sa džiu-džitsu, kaže najgori su ti borci koji idu bukvalno u meč da se ne vrate. Bukvalno ideš, idem da poginem tamo, znači ja ne smijem da izgubim. I to mi je u glavi, znači ne smijem da izgubim i to je kraj. Poraz mi ne pada ni minu malo mozgu, znači ne smijem, jednostavno ne smijem da izgubim. Jer ako izgubim neću imati dede, znači ne smijem da izgubim. Pričat ćemo u UFC-u, jesi li u FFC-u napokon došao do nekog nivoa, prvo vrlo brzo si preskočio, mislim da je bio prvi Mojel, onda je bilo u Sarajevu, jel tako? No. Nakon toga je bio Vitasović, pa i vrlo brzo si ti nekako stasao, pa Staring jedan, drugi, na kraju Zaharijev. Preko noći si u Srbiji postao velika zvijezda, lakše si i financijski disao. Kako ti je taj period, te dvije godine, praktički si eksplodirao, preko noći si postao, vjerojatno je i FFC-ova najveća zvijezda u tom trenutku. Pa eto, bukvalno te dvije godine, koliko sam bio u FFC-u, to je mi je bio najveći, da kažem, uspon i tad su mi najviše ljudi i prepoznali i tad su mi već i znali. I tad, tako je sve i krenulo, znači, bukvalno te dvije godine sam postao preko FFC-a i najprepoznatljiviji tu u regionu. I to je sve lepo bilo stvarno posloženo, sve išlo onako kako treba. Mislim, ja sam radio, vjerojatno sam
mislim, atraktivan, radio sam dobre mečeve i to. Sad ne mogu da kažem, nisam radio sa ne znam s kakvim borcima, vrhunski, znači uvijek sam realan prema sebi. Jedini od tih svih boraca, Stanning je tu bio, da kažem, jedini, da kažem, ono, od boljih boraca s kojima sam radio. Tako da, mislim, Zaharijev je uvijek dobro stajao na evropskom. Zaharijev je bio opasan borac. Opasan, ali, opasan. Ti si, ga, ali, ti si za taj meč bio jako dobro spremio. Ali možda kraj sa ložem. Da. Znači, u Atilu to je bio plakanje. Čekaj, to je drugi put, prvi put bilo. Prvi put, sjećam se, da. Ne da se sjećam, nego sam ja išao u zatvor po njega. Kako znači, to ja nikad neću zaboraviti. Ja dolazim, da ono, kaže mi pokrajac, kaže, ovo je tvoj uhapšen. Ja rekao, zajebao se. Kao stvari, nije te, nisu li da ga pustio. Da, onda si došao si do mene, je Petra, šta je moje uhapšenje? Ja kažem, nemam pojma čovječe, i zovem u tom trenutku. Kaže me, i bolje što se nije taj meč desio tad. Ne znam. I kaže mi, ovaj Chris, naš partner je u Grčkoj, kaže, da. E, imaš, brate, problem. Kao, zvali su mi iz policije, kao Zaharijev uhapšen, ja pitam za šta. Pa ništa, šeto je oko hotela sa nožem. S mačetom, rekao, ja rekao, 30. s nožem, pa dobro, je to takav problem. On kaže, pa gle, ono ogroman je nož. Ja pitam, pa dobro, koji kurac je radio s nožem? I ništa. Ludak je. Kaže, odi u policiju, molim te, i probaj to riješiti. Kad dođeš tamo, javi mi se na telefon, ja ću ti prevoditi i objašnjavat ću te. A to je dan eventa, znači to je bilo oko 12.01, već oko 4 borce prevodimo u dvoranu. Ovo je lud, ovo je ko vepa hoda po hotelu. Popivo da mi ono masira me, Petra kače, ono nemojte me, pustite me. I dolazim u policiju i već, to je luda policija Grčka, niko kod nas, tamo da, su svi naoružani, puno ono, sa automatskim puškama u uredima, svi, fantomke pre glave, pancirke, svi u uredima, sjede ono za stolom sa pancirkama i fantomkama. I ja uletavam unutra i neka ženska sa automatskom puškom na ulazu. I ja kažem ono kao, dolazim u miru, samo došao sam iz FFC-a, došao sam po Zaharijeva i otvuraju me, znači njega i njegovog menadžera koji ima jedno 160 kila, a Zaharijev isto ima 151, su stavili u čeliju 2x2 i samo jedan prozor, ako metalna vrata jedan prozor, njih dva sjede na podu i sve okolo smeće nekako i ja dolazim do ovog... tog načelnika policije, da mu ovo Krisa na telefon i nema šanse, ne, neću ga pustiti. Ja pitam šta je, i vade nož, čelik imao sablju. Sablju je imao trenirku, sablju je gurno sa strane i to je to. I ovi mjere, ono, 27 cm i sad još se Zaharije bunio. Ali ne, mjerite dršku, pa samo ima 20. I nisu ga pustili. I ovo je bilo, ono, bolesno. A dobro, ti si bio, ono, sjećam se tad razočaran, ali... Pa razočaran sam bio jer sam pukao, razumiješ, pare na te pripreme i to sve. A, znači, FFC mi nije dao... Znači, ono, nisam ja kriv što je otkazao meč, ja sam se spremao, došao sam na dan meča, ali otkazao, hopsili ga 2 sata pre meča. Znači, da, baš tako da je bilo. Znači, ajde da je barem bilo ono, evo, ne znam koliko sam tad dobio, i ni bitno, ali da su mi dali pola, evo ti ipak sam potrošio na pripreme i na, ono, na sve, i ovi su došli tu, ovaj trener isto njegovom trošku, isto platili karte, sve. A vas je dosta, mislim da je Popova je došao s par prijatelja, bilo je pa, dosta. Pa, znaš, ono, i bili su tu na prijemu, isto bili kod njegovog prijatelja, isto u ambasadi. Ono, svi su došli, I na kraju voliš sa sabljom, jebote, kakav genijalac. I drugi put si ga pobjedio, baš u Grčkoj, sjećam se, da. Nedavno si potpisao za UFC, to se zna već neko vrijeme. U debiju ćeš se tuć sa drugim FFC prvakom, pazi kako je svijet malo. Da. Sa Jeremyjem Kimblom. Daj nam reci, kako si uopće doživio potpis za UFC, koliko ti to znači, kako je ta vijest odjeknula od Srbiji, pričaj nam. Mislim, to je ultra velika vijest, jebiga. Pa, prvi... to je sve, mislim, u saradnji sa Stipom, mi smo se već dogovarali, pripremali kako bi šta bi. Ništa, Stipe, kaže, imam prijatelja koji može da te ubaci. Narcisa smo, on je zvao Narcisa. Ništa, on je poslao tamo moje taj kao CV podatke, to sve, oni su rekli možemo da ga popišemo. Odmah, ako hoće, i to je to. Potpisali smo. I si ti bio siguran u svoju odluku? Ok, sad je vrijeme za UFC. Pa nemam izbora, znači ja moram da se borim, ja moram da zarađujem, ne mogu da radim veći to meče za 1000 €. Jasno. Moram da krenem, pa niko me ne pita da li mi je vreme ili nije vreme. Jasno. kad moraš. I ništa, tako je se krenulo, to smo potpisali. Nisam ja sad nešto tu bio, ono, ne znam, u nekoj euforiji preveliko, jer
Mislim, to je samo jedan mali početak. Nije meni cilj bio da popišem za UFC da to bude kao vrh moje karijere. Vau, popisao sam za UFC, bit ću UFC borac, tamo će da me neko nokutira, posle će me kući i to je to kao, vau, bio sam UFC borac. Ma, to mene zanima. Znači, bit ću UFC borac kad uradim tamo par mečeva. Tamo mogu da se nazovem UFC borcem, a za prvi meč sam dobio više nego korektnog borca. Znači, dolazim iz iste organizacije, šampioni smo u toj organizaciji, tako da stvarno ide sve svojim tokom, sve je super. Samo da ostanem zdrav, prav, spreman ću biti sigurno. Tako da, eto, najbitnije mi je da ostanem bez povreda ikakvih i... Kako je vijest odjeknula u Srbiji? Nekako se zadnjih 2-3 godine, baš sa time što si ti postaje prvak u FFC-u, još neki borci su se digli, nekako čini mi se da zadnje 3 godine scena u Srbiji je naglo otišla gore i vidimo sad imate i dobre promocije. Da. I ti si praktički tamo ogromna zvijezda, gledam te u mainstream medijima te zovu, eksplodirala je scena. Pa jeste, prate me stvarno, ja se čak nekad iznenadim koliko me stvarno ljudi prate. Stvarno me prate i hvala im na tome, imam stvarno neku, da kažem, svoju publiku, poruka, bezbroj dobijam, znači ono, prelipih poruka, podrške. Nemam stvarno šta kažem, i prate me i mediji tamo i sve kako treba, šta znam, ne mogu da se požalim. I misliš da će opstati taj nekakav hype oko MMA u Srbiji? Imamo, šta imaš, CFL, ima ova... CFL, dobra organizacija, ima dobru produkciju i sad organizovali su sad dva eventa, jedan za drugim u areni. Megdan ima. Imaju televizijski prenos, da, Megdan isto, oni su u Novom Sadu. A Megda nekako, oni su nekako drugi fazon, oni su više nekako, oni su više oslanjeni samo na region. A CFL, oni planiraju, znaš, prenosi, televizijska prava, ne znam, znaš, velike organizacije, nešto da se desi. Pa ćemo, mislim, vidjet ćemo, znaš, svi krenu u početku jako, pa posle bude povuci potegni, tako da teško je obstati. Mislim, sve to košta, morate imati dobar fight card. Da bi to sve dobro bilo, ja sam radio taj prvi meč, to jest taj prvi CFL sam radio Pioniru, stvarno je bila i puna hala i bila je dobra atmosfera, samo fight card mora da bude dobar, ne mogu stalno jedni borci da se vrte, mora to neko da iznese. Mislim, znaš i sam, problem je u tome što ako dovedeš Dijana Staringa, dovedeš tebe, dovedeš još 20-ak imena jer moraš imati toliko mečeva, kad to staviš sve na papir, cijena ulaznice, sponzori, jako je teško zatvoriti financijsku konstrukciju. Da, jel, kako vidiš, to me zanima, ok, jasno je svima, ako će biti dobri fight card, ako će se nastaviti, jel misliš da ima u financijskom smislu budućnosti, jer evo, FFC se maknuo odavde iz regije jer je shvatio jednostavno da financijski ne mogu to zatvoriti, otišli su u Ameriku, misliš da će opstati CFL ili bilo koja druga, jer bez toga, evo, kako si ti nastao iz FFC-a, sad nova generacija nema, razumiješ, nema, novi borci nemaju gdje se boriti. Pa to ti isto kao kad, znači kad sam ja morao da radim taj... A-ligu, turnire, recimo. Pa ne, kad sam morao da radim taj turnir u Češkoj, da odem domaćem borcu na teren, gde sam ja automatski bio u lošijoj poziciji. E, to je kad nemate neku organizaciju tu u regionu koju možete da radite, nego morate uvijek da idete nekom na teren, u Rusiju, ne znam, u Češku, vamo, tamo, a to je sve rizično. Tako da mora da postoji neka dobra organizacija u regionu. FFC je sad prešao u Ameriku. Oni su nosili, da kažem, tu regionalnu scenu. Pa ti koliko najbolji... sam neki dan sam pisao, prošto te prekidam kolumnu, pobrojao sam sve borce koji su otišli iz FFC-a, UFC, Bellator, pa to je strašno, ima 20-ak imena koje su zadnjih 2 godine otišle. Znači da se dobro radilo. Dobro se radilo. A sad što se tiče zarade, to je bilo loše i sa naše strane kao boraca i mi loše zarađujemo, a zarađuje loše ta organizacija. Tako da, ne znam, CFL i Megdan napunili su hale ovih par put. Bilo je onako po 3000 ljudi, 4 za tamo. Jasno. Ja se sećam na Tesli Fedor kada je bio, došao Fedor, bre, evo da, znaš, 500 ljudi u hali. A, lažiš. Majke. Fedor je došao i 500 ljudi bilo. Tako je bilo, 1000 možda. Jer znaš da su Gagi i Roger bili kod nas u Zagrebu dva puta, čini mi se, na dogovorima. I prvo smo htjeli raditi srpsku verziju Fight Sajta zajedno i onda smo htjeli organizirati event u Srbiji. Čak smo jednom nešto bili u ozbiljnim pregovorima i sa Popivodom, ali to kasnije. I odmah su Gagi i Roger rekli,
prijatelju, ne možeš kod nas staviti 5 eura kartu i nećeš ništa prodati. Pazi, sad je ono... Ali vidim da je sad hype, sad se malo, drugačije... Pazi, sad su svi zagrizli. E pa to ti da. Govorim, zato te pitam. Sad je fir onako, znaš, ali tu još nema dobrih toliko boraca i mora nekada se, da nikne neki borac koji će, za kog će da se čuje i koji će to sve da nosi. Kao što je ovdje u Hrvatskoj Mirko. Da nije bilo Mirka, od MMA ne bi bilo ništa. Točno, imaš pravo, da. I ovaj, mora tako nešto da se desi. Ovo je sad sve na tim regionalnim balkanskim granama, znači to je loše. Mora to da, ako hoće već neki dobri borci da se grade neka, za neku svjetsku scenu, to mora da bude malo bolje. Mora malo bolje se radi. Ne smije oni da budu, oni su svi već šampioni tamo, znači svi su već ono, kao da su UFC šampioni, znači tako se ponašaju svi. Znači, moraš biti ono, skroman, da znaš gdje ti je mjesto i da budeš prema sebi iskren. Znači, ne da ti sad nešto dižeš ono, nešto u nebesa, a vamo ne možeš da dođeš prije 3 runde sparinga. Koliko si sad kad si došao u dvoranu sa Krokapom shvatio biti kako to trenirati sa veličinama? Jesi i sam nekako ono, malo dobio tu skromnost i neko vidio? Pa ja sam uvijek, ja mislim da sam uvijek bio, onda kažem, skroman. Nikad nisam leteo previše, nikad sam imao neki rezultat, nikad nisam. I ako bude imao, mislim da ću uvijek ostati isti. Jer ne znam, nemam ništa od toga da sad ja nešto, okej. Ja čak nekad nisam ni svjestan, ja ne znam što sve ljudi slikaju sa mnom, tako sam ja, znaš, to mi nekad ne bude ono, ko, što sve ljudi slikaju, vidi me na ulici, Darko straši, ja gledam šta ti je, bre čovječe, zbiri se, pojevo, kaži nisam još ništa pravio. Da, i kad napravim, mislim, ono, okej, naravno, kad napraviš već neku, budeš švedski poznat i to sve, okej, sestan budeš da te ljudi znaju, ono, ali meni je to samo ono, posao koji radiš, još se za to plaćaju, još si kao poznat. Nije loša. Nije loša. Nije loša. Nije loša. Rekao si da vam treba velika zvijezda da bi cijelu scenu dignuli na noge, u biti za, napravili jedan korak više, slažem se s tim. Neko kad pogledaš cijelu regiju, jedino je Hrvatska imala veliku super zvijezdu. Ima sad i drugu, Miočića, znači ko za vraga, je već dvije. Dževad je tu negdje, je za Bosnu, ali nije i Stojnić, nisu jednostavno došli do tog nivoa. Vi sada imate u Srbiji nekoliko... Mi smo nekako mladi, mi smo poletarci, pioniri. Mi smo ali imate, imate sad u UFC-u, imali ste Veličkovića, imali ste Mihajlovića, imate sad tebe, imaš Rakića. Pa mislim da, sve... da imate potencijal. Imamo, da, ali to je sve... Rakić, on je dečko nikad ne živi u Srbiji. On živi u Austriji. Veli, okej, on se rodio tu, otišao u Ameriku tamo 10 godina. Ne znam, ono naš... Nema nijednog borca koji je, mislim, okej. Okay, koji će biti trener, koji će dizati. Tu, znaš, jasno, razumijem okay, što će biti. Izađu oni pod našom zastavom i to sve. A oni nikad nisu, znaš, nisu tu, ne treniraju tu, znaš. Nije isto kad ti treniraš u Americi i treniraš u... Znači, ti nikom ne prenosiš to ni znanje, ni neko ima koristi neke od tebe. Ti si u Americi, u Austriji, gdje si, razumiješ. Mora neko da bude, mislim, tu, a razumijem i to, znači mora da se ode da bi se napredovalo. Ja nikad da sam u Beogradu tamo, ja s kim ja tamo sparingom, ja nemam tamo s kim da sparim. Znači ja moram da dođem ovdje. Znači razumijem i to, znači mora negdje da se ode, ali sad da živim negdje, to vjerojatno ne bi mogu. Što znam? Voliš naš ovaj mentalitet? Pa volim, da. Evo sad su nam tu došli braća Čurčići, legende, i kažu, dečki koji su napravili druge karijere poslovne u Njemačkoj, kažu, nema do ovog našeg Balkana, taj nekakav odnos među ljudima, to je istina. To jeste, da. Tu smo, naši smo, ne znam, uvijek nekako, kad god se vratim, ne znam, u Beograd ili nebitno, nekako budem srećan, barem tih par dana, dok ne krene ona gužva, haos, saobraćaj, ne znam, gledamo na televiziju, ono, politika, katastrofa. Ali nekako volim da sam nekako tu, u kući sam, ne znam, kuće je najbolje uvijek bilo. Svi oni kao, svi negdje teže da idu negdje, misle tamo da ih čeka, ne znam, čekaju ih ovako sa... Reširenim rukama, da. Banana. Pa bio si... Ja sam bio, stalno i radio sam, išao sam, ne znam, u Austriju, sad u Beč skoro, radio sam tamo isto obezbeđenje neko, pa sam išao svaki vikend tamo. Ajde, okej, tamo ima dosta naših, pa bukvalno se osjećaš kao da si kod kuće. Ali opet ja tamo ne bi mogu nikada živjeti. Svi oni kao su, ne znam,
neki nivo, a svi jedno čekaju i znači plaču za da dođu, lupam, ne znam, u Srbiju ili... Mm. Mislim da je stvar međuljudski odnosi, tu ima više nekako ono... Moji tomo, bre, svi rade, bre, ja i kad sam bio to par dana u Americi... svi rade. Oni se rade po tri posla, bre, malo duvaju, rade, duvaju, rade i to im je cela zanimacija u toku dana. Pola dana im prođe u saobraćaju, pogotovo tamo, ono, Amerika, to metro, vamo tamo, dok odeš jednog kraja na drugi, ti radiš tri posla, dođeš kući, malo duvaš travu, sutrano opet isto, i to ti je to. To sam te htio baš pitan. Pa tamo ljudi ne mogu ni da budu sređu, ja gledam, tamo su svi prljavi, jer ti znaš to po prevozima, metrojima, ti kao vidiš ovde kod nas, to su svi namirisani, sređeni, devojke čisti, mislim, ono, tamo ne možeš da se premiješ, ne možeš da izađeš na ulicu, tamo niko te ne pita, jer mnogo ljudi, prljaština, znači, ono ne možeš ni da nove patike, da nosiš džabe, ono, kad znači, niko te ne gleda, bre, tamo si ono mravi, evo te, razumeš? To sam te baš htio pitat, kad si radio FFC u Springfieldu, onda si neko vrijeme proveo i kod Rogera Gracie, je li tako? Ne, kod Renza Gracie. Bio sam u New Yorku, da, i bio sam, da, pa tamo sam otišao na trening. Tamo... I kako si doživio uopće i susret sa braćom Gracie, odnosno sa Gracie koji je tamo bio, i svi ti treninzi i Ameriku općenito? Pa, lepo je, tamo je drugačije malo neka energija, znaš, tamo sve ubrzano. I nekako ljudi, stalo su svi nekako, iako rade ta tri posla i to sve, dobro su ludi, ne znam, kao da su srećni svi, znaš, ono. Jer, valjda imaš tih mogućnosti, ne znam, znaš, bogata je zemlja i šta god da se uhvatiš, znači ti sad da se uhvatiš, ne znam, bilo čega, uvijek ćeš imati svoju publiku za to, jer je velika zemlja, znači uvijek ćeš moći to nek... Znači, imaćeš dovoljno da preživiš, bar to. Da. I što znam, ono, ali opet ne mogu tamo da živim. Jer mnogo to, ono, ne znam, i brzo i sve. Mislim, nikad ne reci nikad, ono, ako te muka natera, pa moraš. Ali, da, bio sam to kod Gracie-a, pa što znam, nisam ja neki ljubitelj džiu-džitsu. Znaš, mislim, on je svakako jeste legenda i to sve. Ali normalan čovjek, ono, došao najnormalnije tu u halu, ništa, ono, pozdravio nam, sve super, poželio mi sreću tu za taj turnir, za taj meč. Tu se slikali, ništa sam se zadržao tu kratko, otišao. Ništa, ono, to ti je tamo, ono, u New Yorku, isto nekoj, u nekoj, tamo nekom getu, ne znam, ono, znaš, tamo je to sve nekako, ne znam, ta njihov fazon, ne shvatam, otko znam. Dvije stvari koje će sigurno zanimati ljude. Prva je, otkud tolika ljubav prema stojci? Ti rekao si da si džudaš, ali Boga mi, kako bi rekli, vi u Srbiji voliš da se biješ na nogama. Sve ove mečeve si odradio u stojci, čak i sa staringom. I kad si ga srušio, dizao si se gore, uglavnom obožavaš stojku, je li tako? Tako sam dobio dojam. Sve kreće iz stand-upa. Znači, borba mora da krene iz stand-upa. I svi hoće, znači... I ne želim da krene borba, ja sam tako nešto da se plašim, da ne smijem da primim udarac ili nešto. Znači, to... No, ne mogu sebi to da dozvolim. Znači, moram da budem najbolji. Ono u čemu mislili da sam najgori. Mm. I tako da, ono, to rvanje, tu da kažem, bazu judo, tu koordinaciju, to sam trenirao 12-13 godina, to imam pa imam. Mm. To samo da održavam. Yes. A sam morao sam napraviti u drugim segmentima, to je stand-up. A ja plus volim da obožavam da radim stand-up. A i svi vole to gledat, da, svi vole to da gledaju, svi vole nokaute, svi vole... I mora to da se... Ne može se bežati od toga. Koliko si napredovao? To je nekako dokaz da si jači od nekog, znači ono, ako si ga prebio, mene kad neko, mislim taj da u Češkoj prebio me čovjek, nema tu, kao nisam izgubio, ne znam, sudije me pokrale, prebio te, nemaš ti tu šta da kažeš, tako da... Koliko si napredovao, rekao si da si baš u Češkoj, protiv Prohaska se, ali tako zvao, bio si očajan, si bio, rekao si sam za sebe. Pa ja sam posle ispostavljao da, mislim, vrhunski borac, eto, Orizino je bio, koga je nakotirao, Kim Boa? Da. Koliko si napredovao od tada do sada kad govorimo o stojci i gdje misliš da imaš još najviše prostora i gdje ti drviš najviše prigovara, da. Gdje radite, na čemu? Pa napredovao sam dosta, znači duplo sam, pa i više. Napredovao sam nebo i zemlja. Mm-hmm. A naravno uvijek je prigovor i svi su loši u kondiciji. To je najvažnije. Kondicija. To niko, ono... To je nešto, ono... To je svima problem. Mm-hmm. Znači, to, svi mogu da budu jaki i to sve, ali kondiciju teško je to nabiti i
To je najbitnije. A da napredujem, mogu da napredujem ono, bukvalno u svim segmentima još. Imam prostora da napredujem i u stand-upu i pogotovo u parteru. Tu sam onako... Ovaj, mislim, imam ja dobru bazu, sve to, GNP, to sve, ali... Mislim, naprijed, Iši je dobro, Iši je stvarno vrhunski. Ovaj, ima tu još prostora da se naprede. I u Rvanju isto. Može i tu isto da se naprede. U svim segmentima. Mislim, čovjek ceo život uči, ceo život napreduje. Tako da... Jasno. Samo treba biti otvoren. I ne treba biti ono, zatvoren i da misliš da sve znaš, da si ti najbolji. Treba biti otvoren, saslušati sve savete, sve, pa ti sebi ostavi ono što je što ti misliš za tebe najbolje. Saslušati ti sve, vidi sve kako šta, pa ti vidi šta tebi najviše prije i šta, znači od svih tih savete, sve izvuci najkorisnije i to iskoristi, a nemoj da budeš ono, pa nemaš ti pojma. Pa gde kažu da prvi korak prema tome da napreduješ je da priznaš da nešto ne znaš. Znaš, kada si kažeš, ok, gle, ovo bi trebalo da radi... ne možeš se da znaš, jednostavno ne možeš se da znaš. Mislim, i u bilo kom poslu, bilo čemu, ne možeš se da znaš, znači... A što nije smiješno, sam kad čovjek sebe gleda ili tjelesno ili u bilo kojem poslu, onda si misliš, onak si zadovoljan, u kako sam dobar, misliš si tu sam jak u ovom, tako sam napredovao, i onda za dve godine pogledaš snimku ili sliku ili bilo što sebe, onda misliš si Isuse, da ga se sjećaš, sjetiš koliko si bio u biti potpuno u krivu, jel tako? Isuse, onda kad pogledaš vjerojatno ti stare svoje meče, a ta si mislio najjači sam. Zamisli da je tvoja verzija ta naletila na ovu današnju. Ti uvijek misliš u tom trenutku da si ti najbolji. Znači, znaš ono kad stari ljudi kažu, da sam imao, ne znam, ovu pamet, a te godine. Znači... Uvijek je to tako. Kako bi prošla verzija ta od tebe od prije par godina sa ovom današnjom, kad bi se porokali? To je zanimljivo pitanje. Pa, pazi, jedno ne možeš da naučiš i to, a to ti je tu želju, volju, to srce, to sve to ne može, znači da se nauči, da se dobi, to jednostavno imaš ili nemaš, tu eksplozivnost, ja sam nekako prirodno eksplozivan. I ovaj, to jednostavno imaš ili nemaš. E sad se, ostalo se nadograđuje, i to je to, sad sam daleko bolji nego što sam bio ikada. A bit ću, nadam se, još bolji. Jer ono, želim još više, želim do kraja da idem. I to je to. I sigurno ono, ima to još dosta da se napreduje. Tako da vidjet ćemo korak po korak da ovo krene dobro. Ovaj prvi meč, pa ćemo lako za dalje. Evo mi Darko na bitne teme, a to je jedna od njih je Buras, ti si ogroman. Kako ćeš skinuti? Ja sam, kad smo se vidjeli sad na parkiralištu, mislim si ok, imao si 103, 104, 105 u FFC-u i sad si mislim pa ok, tu si ispod si 100 pa ćeš kinut na 93, pa isti si, nisi ništa manji. Šta je to? Pa imao sam da skoro, boga mi, 167, čak i u jednom trenutku i 8 kila. Sad imam 103. Kako ćeš s kiloma? Pa imam tu neki program koji sam isprobao. Ne bi trebalo da bude ti 10 kila problem. Pogotovo s ovim treninzima, jer jednostavno, mislim, telo tako reaguje, jednostavno kilaža će donekad i sama da padne, sigurno će pasti još kilo dve, tako da ne bi to trebalo da bude problem. Mislim, bit će svakako teško, sam alergičan na to skidanje. Da, jako to ne voliš. Baš ne volim to, ali eto, znači, ljudi kojima verujem su me savjetovali da tako uradim, ja ću tako uraditi. Ja rekao sam pobedio ili izgubio, ako se ne budem dobro osjećao, posle tog vraćanja i toga svega, neću raditi sigurno poluteško. Ali vidjet ćemo, eto. Pa ja iskreno mislim da ako, evo, ako si sad na 103, ako skineš još 2 kile kroz ovaj trenažni proces, ili 3, i sa 100 dođeš u Hamburg da 6,5 kila možeš skinuti, da nije problem u tijan dana. Ne, ja ću do Hamburga, ja krećem sa skidanjem 31. sada. Ja 3 nedelje skinem tu kilažu. Ja ću do Hamburga, ja bih trebao na dan merenja da budem tačan, da se ne mučim ništa. A s koliko misliš doći u taj, ono, dva dana ili tri, koliko ćeš doći prije, s koliko otprilike? Šta znam, 95. 95. Ja ne mogu, nema šanse da idem ni u slavnu kadu, ni u saunu. Čekaj, nema šanse. Ništa od toga. Ja, nema šanse, znači umreću, nema šanse. Čekaj, što ti je najgora noćna mora? To mi je noćna mora, da. Ja sam probao, kad sam probao, pazi, ti dan taj pre merenja, u 5 prestaješ sa vodom i sa hranom. I ti da se utradan, znači niti ne ideš i ne piješ, znači i treba da takav ujutru da odem u saunu. Ili da ono, uđem u vruću kadu. Ušao sam bio i istripao sam se da ću umreti.
Mislim, morat ću, ali neću pasti vagu. To bi bio tako, bio bi glup kad bi to, ono, kad bi pao vagu. Tako da, ono, samo je bitno, ja ću da skinem kile, makar crku. Ali pitanje je kako ću se osjećati kad budem vraćao, to je najbitnije. Nije teško skinuti. Skinut ću, trčat ću, neću jesti, skinut ću. Ali kad budem vratio, pitanje je kako ću se osjećati. To je najbitnije. Pa evo, sad je bio tu prije partijeran Roberto Soldić, vjerojatno si pratio, on je imao obranu naslova u KSV-u ovu tešku i ista stvar, nabio je kilažu, mislio da ću biti puno jači u meču ako bude veći, nabio je mišnu masu i ono, dva puta se on osvijestio nakon vaganja i, ne znam, i nikako nije izgledao u tom meču. Evo, baš sam danas gledao njegov meč prvi u KSV-u protiv Mankovskog. Da. To je bio puno manji borac, ali puno bolji. Tako da, nije presudno. Bitno je da se čovjek dobro osjeća. I to se sad pokazuje u zadnje vrijeme. Evo, Kelvin Gastelum odlično radi u više kategoriji. Dos Anjos odlično radi u više kategoriji. Jer ljudi su shvatili, gle, ne može, neko će umrijeti. Kako uopće gledaš na... Pa kako uopće gledaš na taj problem? Evo, sad smo imali opet Joel Romero je pao na vagi. Svaki meč je neko, odnosno svaki UFC event neko sranje. Jer oni misle da mogu da skinu... Pa nema da može biti dve kategorije veći ono naš od čovjek, od ovih... Ok, skini... Ja meni maksimalno 10 kila to skidaj. Znači, da mi skinam 15 kila i ono... Pa, mislim, to je... To je stvarno onda, ajde, najbolje onda da ti daju nekog, ti idemo 100 kila, da radiš nekim 70, ako ići tako. Znači, to je već otišlo predaleko, ono, ljudi umiruju, znaš. Umiruju više od toga nego dopinga. Jel razgovarate vi međusobno borci, on, kad je event ili prije ili to, da okej, ti si do sad bio teškaš, a čuješ vjerojatno kako se u dvorani razmišlja o tome. Šta bi borci rekli, koja je najbolja formula? Evo, UFC očito ne zna šta bi napravio. Prvo su uveli ova jutarnja vaganja, sad vraćaju na staro. Ni oni sami ne znaju. Pazi, koliko ja sad znam, tu sam pitao, u Hamburgu će biti to jutarnje. A još uvijek će biti jutarnje. Da, vidiš, što je zanimljivo, dobra informacija. Pazi, ja nisam se još ujutru merio, ali ako već skinam tu kilažu i to sve, po nekako, po meni je bolje da ja se već čim ustanem da se izmerim, da prođem tu vagu, pa posle imam vremena da vratim i da se oporavim, dosta više. A ovako, ako bude u 4 sata to vaganje, dok ti ne dođeš na red, to će već biti 5. I ti već gladuješ onda do 4, do 5, to će već biti iscrpljivanje, ne znam. Ja bih ostavio to, ja mislim, u 9 ujutru. Nekako mi, ne znam. Ali naravno, ne možeš ti sad dođeš 15 kila više, pa sad očekuješ da skinuti posljednje 3 sata, ne znam, 5 kila. Pa ne možeš ni tako, znači moraš da budeš realan. Ono. Ja tamo ću otići, ono, već ću biti, mislim, 2 kile ću biti, ne znam, kad dođem 3-4 dana pred meč, možeš biti 2 kile. Pa tako je pokrajac, ja sam išao pa, nekoliko puta s njima mečeve i on je uvijek došao sa tipa 97-98. Neću skinuo bi 3 kila i stvarno je bio i veliki. Da padam u nesu stalo bez veze. Neću. A imaš i pravo? Pa. Šta ne? Jeste već počeli spremati nekakvu taktiku za Kimbala, tu ga je Drž ga malo analizirao, rekao neke stvari koje dobro radi. Izgleda ono na početku, kad ga pogledaš i nije baš neka stata, izgleda onako smiješno. Drvo sjeća, ali, pazi, u FFC je nokautirao tuf pobjednika Matt Van Burena. Pobjedio je Maru Peraka, doduše Perak je bio bolji, ali onda crko nije imao snage. Opasan, i UFC-u je dobro bio krenuo. Sad je evo nekakvu poraz, ima čini mi se u zadnjem meču. Kako gledaš, da? Nije lošo, ali meni je najbitnije da ja budem kondicionalno spreman. Sve ostalo, mislim, taktike sad ne znam, ne postoji sad, ne znam kakva taktika. Ne razumijem, da. Znači, važno je da budem spreman, da budem siguran to što radim, da budem siguran u sebe. Mene drugo ništa ne zanima. To je to. Sad, njegov je problem šta će onda radi. Ja znam šta ću ja. Poluteška kategorija UFC-a, dosta komplicirana situacija. Cormier je na vrhu, ali se bori sa Stipom, mogu je rekao, najavio da je 2018. njegova zadnja. Tu je uvijek ozlijeđeni Gustafsson, Anthony Johnson koji je otišao, Teixeira koji svako malo ima neki poraz. U biti, sad se pojavljuju neki novi borci, u biti kad ti to pogledaš, ima dosta prostora, evo, Mauricio Shogun Rua bori se svaki prijestup, da mislim da je peti ili šesti. Čovjek je već na zalozu karijere, Machida s jednom dve pobjede odmah skoči, dobro, on je u srednjoj, krivo govorim. Hoću reći da ima prostora, evo, Volkan Ozdemir, mislim da je imao 3 meča, borio se za titulu. Ima prostora i ti, Rakić, ste nekako uletili u diviziju gdje, ako zaredaš 3, samo 4 pobjede, skočiš na... Njima je najvažnije da si ti zanimljiv publici.
Jel ti zanimljiv publici, ako si neki nokauter i ako imaš nokaute, to je ono, ideš znači, preko reda ovako. Mm. Znači, to je najbitnije. Ako tebe publika hoće da vidi, pa ti ćeš, nebitno koliko si tu ili šta si, znači, dobit ćeš priliku 100%. Mm. Tako da bitno je samo da se pokažeš na najboljem svetlu, daš sve od sebe. Mislim, meni je najvažnije da pobedim. Sada će to biti nokautom ili ja neću da idem sad tamo, kao idem da pobedim nokautom. Ne idem, ali sam spreman, u sebe sam siguran i znam da mogu da i da nokutiram. Nebitno, znači ako, bude, ako se to otvori prilika za to, ali idem da budem spreman kondiciono, da mogu da pokažem šta znam, da ne tamo da umrem u drugoj rundi, da ne znam gde sam, mislim, to je blam. Sramota, da. Pogotovo tamo, mislim, podrazumeva se da možeš da radiš 3 runde, znači to, pogotovo ako ćeš budeš na nekom vrhu, znači tu, znači, da odradiš ceo meč, da budeš spreman, to se podrazumeva, sad određuju, pobeđuju samo onaj koji ima bolju nijansicu, neku, ne znam, ili sreću ili, ili to, znači, podrazumeva se da budeš spreman. To ne smije da se dovodi u pitanje. Koliko tih 15 topa, neke sam i nabrojao, posebno cijeniš, ko ti je onako kad gledaš? Iz polu teške. Da, iz polu, pa pitaću te samo za tvoju diviziju, s obzirom da je, mislim da je zanimljiva, ali da ima cijenim prostora, da. Koga vidiš ono da je, ok, Jonesa vjerojatno, ali on je, banani, ima problema čovjek, veliki. Pa on je, mislim, legenda, talenat, sve to, ali to je tako uprskao i ukaljao je svoje ime s tim što je se uradio, tako da je ono, pao u senku. Ali ne bi me čudilo da njega dovedu protiv ovog Lesnara. Pa mislim da će ga vratiti, jer, nekako jer sve na... Jer samo pare, da. Ali on je fenomen, da, on, strašno. Takve predispozicije i to, vjerojatno niko neće više. U stvari, Gustavson je tu sličan kod. Tu je, kad su oni radili, bilo je... Pa bilo je, lila. Povoci po tegnje. Samo što on, dečko, nije radio meče, ja ne znam koliko, Gustavson. Pa non stop je ozlijeđen. Mislim da je zadnji dobio tekšer onim uppercutom. Sjećaš da ga je nokautirao uppercutima, a onima... Ne znam tu iz polu teška koga bi, stvarno. Ne znam. Ne znam. Znači, svi su tu... Kažem ti... U stvari Kormijer, Kormijer mi je super lik, da. On mi je super. A kažem ti, Darko, imate prostora, upali ste u najjaču diviziju za napredak. 2-3 meča, dobra nokauta i... A mene ne zanima da sam upao. Ja da god da sam upao, ja bi grizo i gledao da bude najbolji sad. Ne zanima me, ja nikad nisam gledao... Znam još ono judo, kad dođeš na takmičenje, pa kao, ja, Rus je u kategoriji. Pa dobro, nije vam zemajac u kategoriji, i on je čovjek, znaš. Ljudi tako gledaju kao, svi gledaju da prođu nekako, ma ne zanima me, idem pa ko mi dođe, ono, brišem sve, znači ako ja hoću nešto da ostvarim, ne zanima me da će mi prvi meč, da će mi dati Kormijera ili ovog, kako zove, Kimbala. Ne zanima me. To je to. Jedno tako, ne, ako gledaš uvijek nekako da otiš neku krivinu, od toga nema ništa. Znači ti gledaš svoje da radiš i da budeš najbolji u tome što radiš. Ne zanima te ko će doći. Jasno. To je to. Šta bi rekao kad bi te nazvao menadžer i kaže, gle, ponudili su u drugom meču Rakića, jebi ga, buraz, moraš ili inzistiraju, iz ovoga poznate? Pa poznali smo se jednom, bukvalno nešto na kratko, a imam ja čak i njegov broj. Kad sam bio tamo u Beču, pošto sam dosta išao u Beč, i čak sam bio u gymu 23, ali nikako nisam odradio trening. Nekako mi se, uvijek ja dođem na vikend, oni tad nemaju sparing, nikako se nikad nije se poklopilo. Ali on čak i njegov i broj i sve to, čuli smo se, pitao sam ga za treninge. On je dobar dečko, nema tu šta. Odlično. Ja nemam ništa protiv njega, on ima svoj san, ja imam svoj san. Ako sad u UFC-u dođe do toga, a mislim da neće, jer tada upare nas dvojicu... Ma ne, ovo je čisto hipotetika, znam da neće, ali provocijera malo. To bi možda na Balkanu ovdje. Da, jedan čekao da se pokolju. A Bože moj, znači to je posao. Ako oni ponude i ako ne mogu, nemam drugog izbora, ja ću raditi. Jasno, jasno. Ide sad ste Miočić, Kormijer, mislim da ćete, nešto je došlo toliko pitanja da ćemo uskoro prekinuti, pa ćemo krati na pitanje, nećemo, opet ćemo biti tu do jedan. I gledat ću oboriti ja iz Guinnessa, da? Pa ću početi pitanje za psiju. Htio sam pitat za ono što će sigurno doći kod tema kasnije, ali da te ja pitam, rekao si da cijeniš posebno Kormijera, mislim da je sedmi
Šesti, sedmi, bori se protiv Stipe Miočića, tri tjedna prije tebe u Las Vegasu. Kako gledaš na taj super meč? Kom daješ sigurno će biti to onako dobro za UFC. Za Radić je vjerojatno dosta. A oni su jedan i drugi, oni su skromni likovi. Da, ovo da su ono, normalno. I Dobrica su, nisu onaš, ono neki iskvareni, da se nešto pljuju. Oni će odraditi taj meč sigurno dobro. Sad... Pa si čuo kako su se zajedno dogovorili za lovu? Ne. Pa to je najjača priča. Znači, UFC ih je cimo, naravno, kako da, su škrci. Kao, da, je ovaj svakog posebno. I onda Mudri Kormijer jedan dan pukao i nazvao doma, nabavio broj, javila se žena od Miočića. Kaže, je Stipe, ovdje je Kormijer. I oni javio i kažu, gle, nećemo tražiti ispod. Mislim da su Kraljevi. Tražili svaki milju dolara i dogovorili jest, se za cifru i zajedno su otišli u UFC i ovi rekli šta će. Čast, tako i treba. Tako da su okej su si. Tako super, da. Pa to je, znači, nema tu zle krvi, normalan su jedan i drugi. Nisu neki ono, uličar ili bilo šta. To je posao i to su super odradili, svaka čast, nisam znao to. A što se tiče meča, pazi, Kormijer je već radio tešku kategoriju. Stipe je teškaš. Oba dvojica su rvači dobri. Ono, Kormijer je malo manje građe od Miočića. Ali su jedan i drugi ono vrhunski u tome što rade. I sigurno će to biti dobar meč. Sad, popet to je nekako sam vrh, tako da će tu nijanse neke odlučiti. Ono, ne može tu niko biti pametan, evo će nokotirati ovog, ovo će onog. Znači tu će nijanse odlučiti. I to je to, treba bi stvarno bude dobar meč. Ono. Tako da eto. Jesi gledao Stipu protiv Engana, vjerujem da jesam. To sam čekao. To sam i ja čekao, evo. Čekao sam, ono, pa budim se, pa ustajem, pa... I ovaj... Kako je to pa, dobro? Tako sam, ja sam nešto, mene su pitali sa, mislim, sa Fight Sajta isto, da prognoziram taj meč. I tako sam, znači, svi su to naravno prognozirali, ako to ode u drugu, treću rundu, od ovog nema ništa. Tako je bilo, znači, ovaj išao da gubije. I Stipa svakom učasno kako je to sve, ono, iskivirao, izbjegavao. Preživio je jedno. Da, ali klasično, tu se vidi taj šampionski mentalitet i tada kažeš taj pamet i to sve nije srljao, pametno je radio, skivirao ono da ga pogodio jednom ubio bi ga. Pogodio ono jedno, dva, tri puta, ali ne baš. Pogodio ono kad se razmošio s onim aprkatima i s onim, nije ošte naivno. Je, ali već kasnije, vidjelo se, u kasnijim rundama se vidi pravi kvalitet borca. Znači tu isto. Se vidjelo koja je razlika i u rvanju i u svemu. Tako da, a koliko ne vole Stipu tom UFC-u, to je to što. To je tragedija živa, koliko ga ne vole. Čak i nakon što je pobjedio ovog, pak ga nekako tretira nije, po smeće on... zadnje. Ne znam, da. A ne donosi, rekao si sam, ne donosi im lov. Da. Pa evo sad imaš situaciju, ovaj Mike Jackson je izgubio od CM, odnosno pobjedio je CM Punk-a i Danny White se... To, CM Punk. I si ti to vidio, znaš što je to ličio? Evo, prvi put ja sam komentirao to na Fight Channel ovaj vikend. Mislim, svaki njemu čast primjer je batili. I prvi put da mi je bilo stvarno neugodno. I on dobio pola miliona. Da, pola miliona, pola miliona je dobio. Dečko, katastrofa. I što ti vidio ono? Tragedija. Lova. Ja ni ne znam da je on catcher. On je super sa catcher. Niti sam nikad gledao. Znači... On ti u Americi poznat ko... Ozbiljno. Ko Mayweather. Strašno. To je kod njih ono ludilo. Nemam pojma, znači ja čovjek kada se nije pojavio tamo nikad ne bi znao za njega. Jeste vidio kako je to tragično izgledalo? On kad je krenuo... Kad sam vidio refokusere kako udara... Odmah ti došlo zlo. Već sam znao koliko je sati. Užas, da, grozno. Mislim, primio je stvarno dosta batina. Izdržao je on to, nekako preživio. Ali on ne može da udari nikog. Što kaže Mirko, ne može izaći iz mokre katolske kutije s udarcima tim. To je rekao. Ma ne kaže za njega, nego... Inače. Ono što sam htio reći je da je, pazi, Mike Jackson je pobjedio, ali se Danny White-u nije svidilo kak je pobjedio, valjda jer je izgledalo stvarno loše, da, i onda je rekao, ništa, dobit ćeš otkaz. A Artem Lobov napadne autobus pun boraca sa Conorom McGregorom, ubiju skoro tamo ljude i ništa. I sad ga pitao šta je s Lobovom... Vidiš McGregor napadne autobus, to? Da, McGregor, oprosti šta sam rekao. Da, Lobov i McGregor napadne autobus zajedno i sad pitao Danu White-a šta se događa s Lobovim. Ha, ništa, i dalje je s nama. Kojiš, ne mogu mu dati otkaz. Znači, voleo bi da napadne autobus kad budemo na STP u autobus.
Pa znači, misli da bi izašao, masakrirao i njega, i tim, i tuko bi ih sve redom tamo. Čekaj, znači, ti sediš 20 UFC boraca sedi u autobusu i tebe ovaj 80 kila ide i gađa, kao, gađa autobus, povredi on, povredi onog. Pa izašao bi bilo napoj i rekao, alo bre, šta radiš, ti si normalno. Čekaj, kako si kraj? Pa šta drugo je? A jesi ti joj kako si se stisne u autobusu? Svi su stali unutra, nemoj izlazit. Čekaj, ti bi definitivno izašao bi 100%, pa je, znaš, nego valjda njihov taj mentalitet je takav, ono, bi u sabraću, pa kako ode na Balkanu, sabraću, izađeš, onda se biješ, znaš, ono kad ti neko... Onda se biješ. Pa ja. Kako gledaš uopće na cijelu situaciju sa McGregorom? Pa donosim lovu i on je super u tome, on je zanimljiv, ja kada gledam, on je zanimljiv, znaš, ono, stojim u to što radi. Mm. Ali definitivno... Više je zaradio na priči nego na svojim borbama. Mislim, birali su mu borce kakvi njemu odgovaraju, kao i za Rondu Rousey. Mm, znači, točno. Biraju mu borce... Znači, na mješta. Da. I to je to. Ali dobro, znači, nije on loš. I okej, okay, super, mislim, dobro je tome što radi, taj trash talk i to super mu ide. Zaradio milione. Pazi, ovaj meč sa Mayweatherom što je organizao. 100 milje. 100 milje. I šta ga briga, pa ne bi se javljao uopšte lajtu. Ko drviš kad je pričao tu onom kubancu svjetskom prvaku, kaže zaradio bi, ne znam, sad kaže $500,000, možda lažem. I ništa, isključi telefon na 2 mjeseca, 3, samo kurve, okolo, šta i onda se javi menadžer, nema love za vratit se nazad. A loše je što takav čovjek predstavlja sliku neku o tom sportu. E pa to ti ja govorim. Ne možete, dio on skače tamo, bre, bije sudiju, ne znam, psuje, ono, znaš, ono, ne znaš takav čovjek da predstavlja sport. Ili ovaj kao što se ovaj, se drogira, John Jones, ne znam. I to. Ne može takav čovjek, koliko god je dobar, ne može onda bude slika sporta. Mm-hmm. I čao. To je dugoročno problem. Ja samo, druga stvar, što nisi razmišljaju kroz lovu. Mm. Kratkoročno. Biznis. Njega ne zanima šta će ti radiš. A znaš di se Darko UFC najviše zajebo? Ti kad jednom čovjeku, je vrlo jednostavno, kad jednom čovjeku daš ovisnicima, vrhunski kokain, sve ispod što mu daješ nije mu dovoljno. Oni kad su dali ljudima Rondu Rousey i Conora McGregora i cijeli to je taj ludilo, i sad kad im daš normalne kvalitetne borce poput Dimitriusa Johnsona, Maxa Holloway-a, sve prvake koji su prije bi prodavali milion pay-per-view-a, ljudi to više ne zanima. Kažu, ko su ovi likovi? Pa oni se samo tuku, pa niko nije razbio autobus, niko se nije potukao, nije niko udario trudnicu i pobjegao ko John Jones. Znaš, njima je sada je to nekakav standard i sad nema povratka na niže i to je veliki problem. Oni sad ne mogu prodati dali su mu previše. Ništa, dali su mu previše prostora i sad imaju problem i sad moraju stvoriti nove. Neće li se da radi? Da. Oni sad hoće po svaku cenu, ja mislim, njega da skinu. I sad hoće da mu daju to Khabiba u Rusiji i tu će ovaj da ga može da ga skine i on je tu završio svoju priču. Mm. I oni su super, znači to će im doneti lovu. I više ih neće zanimati da će ovaj da se vrati ili neće. Možda samo da se vrati, ne znam, opet će ako bude Mayweather radio MMA meče, jedno tako. To je to. Jesi bio u Zagrebu na UFC-u kad je bio tu? Jesam, da. Kako ti se činilo? To je jedini UFC-u kojem si bio, na kojem si bio za sada. Ali kad je Mirko ušao, jesi vidio? Vidjelo se ko je tata. Sve je stalo. Da, sve je stalo. Ja ga tad nisam znao. A to tad nisam znao? Da. Bukvalno vidio sam poslije neki snimak kad je ušao stvarno. Svi su upaljače zapalili mobitele, gledali. A bio sam ja i u Krakovu kad je demolirao Gonzagu. I ovo jebote, koje je to iskustvo bilo. Bukvalno kao Punisher, ono svima vraća im, znaš. Prve dvije runde, jebote, mi si gledamo šta se događa, čovjek ga mariše, ništa. A oni su imali plan, oni da, i Drviš. Da, čekao i onda mu samo Drviš u jednom trku kaže ajde sad i krene i on dum. I mi ne možemo vjerovati, ono, mi u prvim redovima bili 2,5 runde gubi, onda ga izdemolirao. Tako sam se dobro osjećao. Vrh, da. Viš, Gonzaga je radio sam neki meč u Rusiji, radio sa ovim... Sa Aleksandrom, Emelianenkom, izgubio nokautom. Gotov je. Mislim da je to. Svako ko izađe van UFC-a... Kasnije, da. Banana. I ovaj Bigfoot, i Gonzaga, i... Bukvalno svi ti ljudi, ja bi... Nijelo sam, svi kad izađu iz tog UFC-a, nestanu. Jer jednostavno, ovo je najbolja organizacija, najbolje promociju ima. I ako si tu, ti si najbolji. Ako nisi, ko si ti, znaš? I si dobro, sad Bellator gura se, radi dobar posao. Jel pratiš ovaj Grand Prix? Pa, mislim, gledao sam ono... Mitriona i Fedora. Mm-hmm.
Koga sam nažalio? Sone na vjerojatno. Frank Mir je radio sa Fedorom, Mitrione je radio... Sone nisam gledao. Sone je radio sa ovim Rampage Jacksonom. Ma i Rampage je... I Bader i Mitrione. Da. To je zadnji par bio. Ne znam šta će to biti s tim grom. Ko će to biti? To su svi ono... Biće... Biće Tarapana. Da. Biće ovaj pogužan. Pazi, ovaj... Scott... Kako zove? Scott Cooker, da. On sve ove otpale, razumeš, ono, iz UFC odavde, on sve dovodi u kao Bellator, misleći mu to, ono... Ne znam. Šta to što je otpao meč Mirku i ne znam, to bi bilo vrh. Da. Jesi bio gore kad je Mirko stradao? Mm. Kako je to, je li razočaran? Kakva je situacija bila? Pa svi sam bilo. Kako je bio spreman? Pa, ja sam s njim krenuo, znači, ono, bukvalno smo samo krenuli sparing i njemu je samo, kako krenuo je skivažu, propala mu. Vjerojatno zamora i svega, istrošeno je to je bilo. I samo je propala noga. Jednostavno, zamor materijala. I svi smo se nadali, da, jer bukvalno, znaš, nije bila sad neka rotacija, da mu, znaš, u rvanju kad ti ostane noga, nešto, znaš, on je, samo je stao i propala mu noga. I svi smo se nadali da nije ništa strašno, svi smo se naravno smorili. Međutim, kad je otišao na magnet i to, ono, pokidani mu, ono, ti ligamenti i to, katastrofa. Pa je, tako da, eto. Znači, šteta, bio je spreman, ovog Nelsona bi uništio. Pa eto, kad je radio taj primeč na Nelsona, on isto je više s puknutim bicepsom. Je, baš s puknutim. Ljudi to ne vjeruju, ali ko je on ne vjeruje? I to mi sad ide svojim kolenom. Ma meni, ja ne znam, ne mogu to da gledam da otišu toliko majke. Neki ljudi pogledaju prvi meč s Nelsonom, pa nek pogledaju gdje mu je biceps, skroz se povukao gore. Strašno. I s takvim bicepsom je radio, pazi, bez jedne ruke praktički. Pa strašno. Tako da, u biti, on je dosta često išao u te meče polu spreman, već ono, pred kraju UFC-a. I to mu se pokazalo kao greška. I sviđa mi se ovo što si rekao na početku razgovora, zapravo negdje na sredini. Znaš šta, nekad i ne treba možda neke stvari odraditi, jer će ti se kasnije isplatiti višestruko. I ti, ako si, da si radio neke stvari, ono, možda bi, možda ne bi stigao ovdje. To možda i nije bilo. Da je bolje po tebe, znaš, to se tad nije desilo. Da. Pa pazi, on kako god radi s njima će ga pobediti. Pa i ja, samo da je, znači da je radio ovaj meč s njim, pobedio bi ga, ja bi popisao da ga pobeđuje 100%, nema šta. Pa nekad pogledaš, evo, on je radio u Ryzenu zadnji 4-5 meča, on je tamo i stvarno ozbiljno protivnik. King Mo, pa to je sve top. Potrebno, sve je kao da ima, ne znam, 26 godina, razumeš. Oni svi već, znaš, to su penzioneri, njih vlote mrzio, oni znaš, idu na stari taj, ne znam kad sam judo radio isto. Svi ti stariji, oni idu na to staro iskustvo, znaš, on više ih mrzi da trenira i sve to. On trenira svaki dan, mi se menjamo na njemu, ono, nas dvojica, 7 minuta runda. Bez pa kao, problema. Pa da. Pa životinje. Mislim, ta kondicija je najbitnija. Kad imaš kondiciju, imaš sve. Istina. Stole, znam da je došlo 150 pitanja, tako ne da ćemo napraviti... Ne želim... Ne, napravit ćemo pauzu od 2-3 minute. Ljudi, ovo je bilo sve za ovaj podcast sa Darkom Stošićem. Evo, za 2 minute smo natrag tu, idemo sa Q&A-om. Hvala. Nastavljamo dalje.